meseci je prošlo bolje nego što sam se nadala, inače nisam neki paničar, ali stvarno je bilo totalno bezbolno, tim je bio fantastičan, doktorka je bila izuzetno prijatna, čak smo joj u toku intervencije časkali o sasvim nekim drugim stvarima koje nisu vezane za intervenciju, bila sam dosta opuštena. Znači ja sam odmah kada sam, znači kada je završena sama intervencija, videla razliku i ta razlika mi je tad bila najopečatljivija zato što ja jako dugo nisam videla i kada sam ustala sa stola, pogledala sam u isti sat koji sam pogledala pre intervencije i videla sam sekundaru i meni je to bilo šok kao magija.